Jel se konzultirao sam? Nije. Dakle, šta? Gospođa Pezo, vi me ne pitate sad što ćete napraviti i jeste razmišljali o tome. Evo, to ću napraviti. Reću da treba biti oprezan u tim stvarima. Dakle, ne mrzim Rusiju, Ukrajina mi je draga, treba biti opasno. Dakle, takva vrsta, ona šarlatanska, ona merry-go-round razmetanja u ovoj situaciji. Ja samo moram reći ovim ljudima i ljudima koji su Hrvatska oružana sila, da se to njih ne tiče. Da to premijer radi, jer očito ima neke briselske ona, relacije. Dobro, kakav će stav Hrvatska zaustaviti? Apsolutno je soliranje. Apsolutno, dakle, zato što u tome nisam ja. Dakle, to je njegovo soliranje kada je u pitanju Hrvatska obrambena politika i uloga vojske. Jer neće se dogoditi ništa iz moje odluke. Je li riskanto za Hrvatsku? Mislim da nije, ali mislim da je to naprosto njegov osobni drag. Ima neke interese, želi se dopasti nekom, gleda neki postupak za sebe. U buduće i to je to. Ja samo kažem, dakle, ok, taj dio ja ne mogu kontrolirati. Kao što ne mogu kontrolirati što radi Ministarstvo obrane, jer ne mogu. Ali mogu reći neke stvari mogu zaustaviti. Mogu ne potpisati. Mogu podnijeti sankcije, što da sad ne radim.